Incrível. Vive fogo. Slovo noga. Slovo novo prijive. Slovo novo. Da vidim šta će radi, ajde. Slovo novo prijive. Neću. Prijiđi. Neću. Ogi. Ogi. Šta je Ogi? Vidim da će da još držim da ga snim. Vidim. A da ne moš tu je nebe ku iskavaju. Zovi ga Ogi. Ogi. Šta je bilo Ogi? Šta je bilo? Šta je bilo? Dođi, šta je? Dođi vam, šta je bilo? Šta je bilo? Što bićeš na Nemanju, a?